Hola, ljudi moji dragi. Dobrodošli u novu epizodu kuha. Amira priča, Mirza kuha. Nije tačno. Nego? Ja kuham i samo tebi govorim šta i kako. Ja, hajde. Pa šta, ne mogu drugačije. Dobro, ja, hajde, eto ti kuhaš, hajde. Dobro. Gde se malo, Amira? E? Kako Amira ne može da kuha, naravno, ja sve mesim, a ona pravi, a ti je kompir? Joj, zaborav, svakako moram ići, ovaj, donijeti, oprat ovu. Dobro, ja gledam ljudi na više strane jer snimam za, i za Instagram usput, tako da... Ajde, digni tu voće dole, da možeš tu širku privući ovam. Nema problema. Dobro, hajde. Šta sam kako hoćeš? Se Amira danas? Ma kako sam? Ajde. Dobro, uvijek kažeš dobro, ajde, makar dobro, i ne bilo ja dobro. Ja moram govorit dobro. Ja ljudi uvijek i sad me kažem dobro. Da ne bi sam vješnjavao sad da li sam loš, ali dobro sam. Ja. Najbitnije je biti dobro. Tako je. Nalakirala si nokte? Ma jesam, eto. Kako ti je to ovak izvini? Ma ne znam, ni ja, na što sam prvo našao. Više se vidi ovaj kroz njega nego... Ma ne vezi. Kako god. Ljudi moji dragi, nadam se da ste uživali u prvom receptu. I zadovoljno sa reakcijama. Jesam, odlično. Šalimo se, ne znam kakve su reakcije. Jer, ne budete komentarisali, neću vam više nikad ništa praviti. Jesu opasna. Pa ko da ti praviš, ja pravim, ona. Satra se danas sa ovim. Hoću lići opratavu. Hajde donesi. Tvoj krampir donesi. Oj, ko će ustat, čekaj, drži, čekaj, pusti ti mene, ja ću. Joj, hajde, hajde. Nije lako. Pože, ja ustanem. Nima da samo to ide leće. Ne, uzmi tu šepu tvoju. Ponesi kompir. Sve ljudi kuhamo u... gledamo ovom što se snima, gdje snima. U cepteru. Navukli smo se, službeno je postalo, tako da... Sve je to dobro. Samo da ja malo ovo namistim ovamo. Dobro. I ljudi moji dragi, nadam se da će ovaj serijal dobro proći, da će vam se svidjeti. Potrudimo se da to bude što je moguće bolje. Znači, uzmete šerpu jednu, ono što vam potrebno je šerpa. Ja sam uzeo ovu leću iz DM-a, crvenu. Sjajne, Lamir, ovdje praviš sa crvenom lećom? Pa pravim i sa žutom. Pravi sa žutom, ali... Ali ljepšu boju dobije crven, kad je crven. Sjajna je ova, leća. Potom će vam trebati jedan... Daj da prvo pokažemo ljudima ovu. Daj, otvori taj poklopac. Ne može, moraš sjest. Pa ne mogu, moram ići još jednu oprat. Jao, pa što nisi sve to stavila tamo u ovu? Ajde, otić. Jao, ljudi dragi, sve stavi u utaš. Potom šta vam treba? Znači, krompir, gledamo ovo što se snima, krompir, jedan luk, vjerujem da ne treba cijeli, ali treba cijeli luk, Amira? Treba. Cijeli luk, okej. Kod nas je ukesano. Potom treba, ljudi moji dragi, mrkvica. Da. Koliko treba čehna bijelog luka? Dva. Okej. I treba vam himalajska sol. Dobra, Mira. Također si ovdje izvadila neke vode. Zašto ova voda služi? Čekaj, ba, stani. Ne mogu i prati ovo i pričati s tobom. Stani. Dobro, dok Mira dođe, ja ću da... Kakva voda? U ovome. Tu sam ti stavila da opereš taj luk i jedan i drugi i mrku i krompir. Sve se pere kad se kuha, nećeš. A jel ti treba, a jel ovaj bijel luk ide na komadića sisicka? Jes, iako će se on
standard, neće se oni primijeti. Da, da. Inače, ljudi moji dragi, ova supa je moja omiljena supa svih vremena. Inače, ovo je turski recept. Tamo da se taj nož, lakše ti je bilo s ovim. Tamo da. Se u Turskoj... Možeš se... Evo, sjela sam. U Turskoj vam se ovo zove mercimek. Ujebo, da znaš i kako se zove, ja to nemam blage veze. A... Kod nas se zove supa od liće, na engleskom se zove lentil soup. Tako da, eto. Sve... Gde tu sad vagu tamo peri? Je, tamo peri. Samo malo. Kakav ti je ovo bili luk? Šta je ovo? Dva čena bilo luk. Sve to peri tamo. Jo, jo, jo. Sve. Aj. Tri kamere. Aj ti se njavam. Tri kamere, hljebe dragi. Pa hajde draga, mora se malo lagati u ovaj... U... Ja sam dobro ovdje. A još malkice? Gdje? E dobro, tu je dobro. I ljudi moji dragi... Šta ti se vidiš, a mene niđe? Evo te pravo, žen. Aha. Hej, ja ti donijela ono za... S onim se lakše guli mrkva. Vidi. Jo! Ljudi! Što god radi pravi nere, vi kako kljakavo je uzao onu mrkvu. Pa ne uzima se tako mrkva. Vi ću sve po njemu dolu. Nego kako se uzima mrkva? Idi kakav si smotan. Haj sad. Haj sad okini ovu gore. E? Moje puno to sve otkidat. Hajde guli i ovo. Dobro. Gde da vidim, gde da vidim. Operta. Nisi ovo dobro, vidi. Joj, samo da mu ispadne iz ruku. Dobro. Hajde sad krompir. Neš moć krompir s tim. Što? Možda bi trebao tu još jedan krompir. Malo je taj jedan. Pa idemo. Ne mogu, ali nisam noge našla na putu. Ona je velika, a taj mala. Hmm? Ona je velika, taj mala. Pa što nije donijela jedan veliki? Idi. Pa kuću sa stin. To je njega i ovaj ćemo staviti. Na sve će ispati supa od krompira, ne supa od leća. Uglavnom imate više vrsta leća. Vi stavite onu koju više volite, ali ova crvena je sjajna. Joj, ovaj krompir idu u šumu vam ispeće. Dobro. Znači, ovdje je ovo što se pere, ljudi moji dragi. Čekaj, ne radi ništa, stani. Sad će mi da donijeti još jedan krompir. Supa od leće... Ovo što je ovdje vruće, ljube dragi. Supa od leće ima jednu kvaku. A to je da ako ne stavite limun, to nije to. Vjerujte mi, ako nema limuna, to nije to. Evo da vidite kako ova leća, ona će nabubriti. Pogledajte. Nabubri i onda izgleda... Vidite kako... Ne mogu nijest ništa, najela sam se praveći ovo. Šta si ti pravila da mi reci? Juj... Samo gledaj naređuje ovdje. Juj, što laže. Pa zar ne? Ja, eto, nisam ja sve s tim. Uz moje... Uz tvoje tutorstvo. Pa da idem ja ako je tutorstvo. Pa znaš šta znači tutorstvo? Ne znaš. To je štetim te. Tetošim te. Tutorstvo znači... Naređivanje. Nije. Nego? Pa neko ko ti stoji na glavi i govori ti kako treba da se radi. Joj... Pa šta ću ti ja? Ja bi to radila sama da mogu s rukom. Pa kažem ti, ti si mi tutor. Ja sam tebi mentor. Jes. Dođi na ovamo, brzo! Dođi na ovamo. Nego ne malo pričaj, ste ljubav ja ovo. Pa što, sad ću pričati, joj, izgora ja ovo. Eto, pa skini džemperčinu.
Ovo sada ide u drugi plan i ovo bacamo dole. A ovdje ostavljamo samo sastojke koji nam obuči. Trebaju. Jedna majka tebe obuči. Je spremna, Mira? Hajde govorim tebi. Yes. Znači, imate jednu šerpu. Ovo kao, na primjer, septer. Dobro. Da, prvo leću, ostavi to. Znači, ide prvo leća, okrana, dvije one cjediljke, ja stavim na ovo. Ono će vama biti ovako skamenjeno, ništa ti to nemoj sitnit, pusti. Sve će se to istopit kad se voda doda. Dobro. Slobodno ti to samo spusti. Znači, bude vam ovakva leća, vidite. Skamenjena. Ne, sapraćeš vodom tu. Ajde, kad budeš vodu, eno ono, ajde. Jel sad ide prvo voda? Ne ide prvo voda, ajde, sjeckaj ovo. Dobro. Pa gdje ćeš prvo, pa muško, prvo krompir. Sitno da ga možeš izblendati. Ajde ba može, znači, kako god želim. Samo kapasr. Pa šta opraću? Pa kapa po tebi bolam. Opraću. Šta ću oprati? Ovo. Ko je ovo? Evo ovo, što radim? U čem kuham? Vidimo, ovo mi nije dobro fokusirano nešto na video. Mirza, to sitnije, balo, nemoj to, ne, treba mu 3 sata da se skuha. Ma, ajde, ba, kuha se pa se kuha. I sapro taj krampir. Pa evo ovom sapravo. Pa šta si to, samo malo čala brka. Pa sve će otići ove bakterije svakako. Kuhanje. Hajde. Dobro. Šta imaš još da mi kažeš? Šta ću ti reći, sad ćeš ti... Kako će ovaj luk, izvini, sitkat? Pa što si odnio dasku? Jel treba, pa mogu na veće komade sad kako se sedim. Pa možeš, ali ne moraš, ne toliko. A još malo. Skini taj špic gore. Ma neću, kako će se sedim sad. Dobro. Kaki su ti, do tebe to komadine? Pa ide sve unutri bulet. Nije unutri bulet, nego onaj mikser ručni. Hajde. Dobro. A šta je to? Ja to miksam ručni mikser. Ovo sam trebao sve na daske da radim. I? Ubili bi ga ljudi da radim. Dva čehna belog luka. I to je to, ljudi moji dragi. E! Sada što ide? Hajde nas... Vidite da je gleda. Eto. Naspi. Da mora potonuti to sve u tu leću. U tu šer. Eto da. Da vidim. Potonulo je. Još ćeš malo tu dodat vode. Znači, dodate ovoliku šer po cca. I... Daj sol. Još malo vode, znači posoli. Polako, nemoj sad presoli. Odokativnom metodom, koliko volite da je slano. Ajde, probat će se. E, znate sad šta da vam kažem? Ja u ovu čorbu od leće ne stavljam ni kapi masnoće. Znači, nema ni maslinovog, ni biljnog ulja, ni maslaca, ni masti, ništa, apsolutno ništa. Nego? Ništa, uopšte, ne stavljam ništa. Kad se skuha fino, kad se ono omekša i pustim da se ohladi, onda uzmem onaj ručni mikser i ručnim mikserom sve izblendam. Dobro. I onda kad servirate, kad hoćete, neko voli kajmaka, neko voli limuna, zavisi šta ko voli. Nek, nikakav tu kajmak ne. Pa neko voli. Neko voli slatkog vrhnja od ozgu u posudu. Kogod da to voli, to tako ne ide. Znači, ja znam, ide u ukusima ne treba raspravljati. Ide samo, ljudi moji dragi, limun. A znate šta, najljepšu sam ovu... Bude i ova moja divna leća. Gdje si jela? Znam ja u Kapadoki. U Kapadoki. Stvarno je... Fantastično. U restoranu Seten, ako idete u Kapadokiju, restoran Seten, probajte. Joj, on zna i koji je restoran, ja ne znam ni gdje smo bili.
Joj, ali nismo odavno bili u Istanbulu. Biće ako Bog da. Ako Bog da, inšala. Ima jedna divna... Čekaj, nemoj gas. Hajde. Hoćeš ovo da stavim tam? Polako. Na koliko ovo ide? Naravno, ne na šesticu. Na koliko? Stavi na peticu da probiš, pa ćemo onda smanj. Dobro. E, htjela sam ovo da vam kažem. Kako mi snimamo ovako po YouTube-ovi videe, upratila me je jedna divna, divna gospođa. Evo, javno ću reći njeno ime, Vesna Tomičević. Ona živi sa svojom porodicom u Čikagu, a inače je iz Slavonskog Broda. To je tako jedna prefinjena osoba. Ja nemam sestre, ali vjerujte da je doživljavam tako. Ja i ona se nikad nismo vidjele. Jednom je dolazla, međutim imali su neki problema s autom, pošli su na godišnji pa sinu, nešto se pokvarilo auto, renta kar uzimo i tako da nisu uspjeli da dođu, da se vidimo. I ona meni juče, lutka moja draga, piše, Amira, hajde, hoćeš li u septembru da dođeš u Istanbul, ja ti plaćam kartu da se vidimo. Mislim, to je, ljudi Doći, moji, plaćati, ja ću ti plaćati. To je, ljudi moji, stvarno jedan bajto. Ja ne znam kako bi ja tu osobu okarakterisala, ali evo, ako ćemo reći, ja nemam sestre, ja nju sad smatram, ne misleći sad na neku materijalnu stranu, meni, hvala Bogu, nije toliko potreba i ne treba mi više ništa, ali je to tako jedna plemenita, jedna fina, jedna gospođa koja je meni prirasla srcu, ko da je znam 100 godina. I evo, nadam se da će se ovo prijateljstvo i dalje produžiti do kraja naših života. E, a ja sam Vesnu ljudi upoznao u Čikagu. Evo, Mirza je upoznao. Kad sam bio, Vesna donijela, meni sad kiša neki. Za 8. mart nešto mi je poslala. Eto, ljudi dragi. Mislim, stvarno, nemam riječi da kažem. Jedva čekam da ju poznam, da se zagrlimo, da se ispričemo. Da se ispričamo, ne isplačete. Nema nikakvog plakanja, opet ona. Hajde, ljudi, onda smo dalje. No je dao meni progovor. Pa nema plakanja, ženo, draga, kako plakanja? Ma nećeš ti meni govoriti. Ajde. Eh, ljudi, evo nas, par sati poslije. Šta će trebaš? Znači, skuha se i uzme se štapni mikser i... Možete ljudi vidjeti. Što će stati dao pomisli? Ne mogu. Možete uzeti u onaj nutri bulet ili što god imate i iznice. Koga ljudi? Izgled nije najsjajniji, ali vjerujte nam, ukus je... Šta izgled nije najsjajniji? Pa nije to nešto što lijepo izgleda. Ma šta je fali? Gdje ćeš još zanimati da nije lijepo? Pa nije sada, ja kad je vidim proboje, ali je preukusna. Ma ovo je... Amira... Torba, Amira meni nije vjerovala, kaže... Leća, dosta sam ja leće u ratu jela. Ma nije to leća ona što smo jeli leća. Kako god, ljudi moji dragi, svidjet će vam se, vjerujte. Nadam se da vam se svidio ovaj video. Tako da, družimo se i sutra. Može. Ćao. Baj, Amira, još pozdravite ljude. I da ne zaboravite, uz ovo ide obavezno limun. Nacijedite malo limuna. Ko voli, ko ne voli, ne mora. Vjerujte mi, volite.